Što je meni još od operacije, pa mi još avion. E, na dobro svetle, sam lepa. Znači. Malo pre smo videli, uvek se dima prka kad dođeš. Kako to osjeća ima? Uvek se dizala, nekako sada je hajp vlada onako. Hajp vlada, da. Kako je osjećaj? Pa dobar. Mada sam negdje osjetila da je pomalo i stresno ovaj, cijela ta kalabuka prosto koja se digla i cijela ta pršina oko mog prelaska, oko mog transfera, ali s jedne strane je apsolutno zadovoljstvo i kao negdje pokazatelj toga da kao ti kolege na taj način pokazuju da ti u stvari vrediš i da si važna, kako sam ja rekla. I da li sam uvijek bila skromna i da nikada nisam govorila na taj način, čak mi je kao glupo i sada da izgovorim, ali postala sam svesna nekako sebe u ovih nekoliko dana, što je trebalo možda da budem ranije, a opet onda ne bih bila ja. Tako da, ovaj, šta da ti kažem kad sam posle one proslave ovaj, na kojoj smo bili pre nekoliko dana ovdje. Da, na proslavi Gorkog lista. Ja sam posle toga došla kući i nisam otišla sam naredni dan za Sarajevo, promijenila sam inače 6 letova za 3 dana i kad sam se vratila kući, ja sam legla, nisam ustala naredna 3-4. Tako da ovaj me lobe... Sad moram da sam sveža i spremna za posao. Da li si videla onih klip koje kruži internetom tvoja posljednja emisija u Zadruzi? Dobro. Reklamu da si ti nekako već nagovestila odlazak. Ne znam, nisam videla, ne. Pa kao ti si pričala tu, ne znam, kao da se opraštaš. Stvarno? Ne, nisam, stvarno nisam. Ovaj, i to se nekako desilo ovaj, stvarno spontano, ali ovaj, nisam, baš ne pogledam šta sam pričao. Pošalji mi, molim te, da. Ali je moguće da je, mislim, te takve odluke se donose preko noći. E sada što se potrpilo sa tim da sam ja stvarno dobila ovaj, ponudu i te kako vrednu mojih godina koje sam ostavila u novinarstvu i naravno i nove izazove, ali i stvarno jedan, mogu da kažem tako, transfer koji se ne odbija i ovaj, pritom je to mogućnost da negde se sad nešto drugo radi, da se otvore neki novi vidici. Malo sam i toga bila željna i gladna nekih tih. Čini mi se da gledajući tebe da si negdje se stagnirala i svi negdje čekamo nešto tvoje, da je možda pobiš svoju repezu onako se možeš zadružiš. Da, ma ne kažem da se to ne bi desilo, na primjer, i ovdje, ali prosto eto, nekoliko ono, tih puzlica se onako sklopilo i kad se to taj mozaik tako nekako uklopio spontano, stvarno se desilo nekoliko dana, ovaj, ja sam udahnula duboko i prosto je to bilo to. Ovaj, ja sad, stvarno, ja sam, mi smo živjeli zajedno prosto na Pinku i tolike sate provodili zajedno. Ja sam stvarno ostavila eto, za 10 godina i život i, što da kažem, ono, i kosti i u Šimanovcima i u kombijima i pripremujući razne formate, tako da... Da. Čak i zaštitni znak tog reality. Da. Jednostavno tvoja plava kosa, pink kosa, tvoje... Transformacije i to, je. Autoritet tvoj. Hvala. Jel' vidite to moći nekada da neko isplati to? Pa ja se nadam da hoće. Mislim, svako je individua za sebe. Sad ja sam bila tu neko sa najdužim stažom, pa možda i zbog toga sam bila ovaj, nekako svoja na svome. Znala sam i profesionalno i privatno ko sam. Ne govorim samo, ne govorim da neko drugi to nema, ali kažem stvarno kada se neke godine uporede nije, ne može se baciti kao u kantu za smeće 25 godina koju provodiš kao novinar. I ovaj, tako da, ne znam što mi je pitao, da, pa, kažem ljudi da će im nedostajati i da im je... Upravo, upravo, da. To su komentari uglavnom. A kako ti se dopada, ajde da kažem pod navodnicima zamena? Kako da će Ana Radulović... E, ne, nisam gledala. Stvarno nisam gledala. Kako ti kao neko koji možda došao? Pa, no, nisu svi na početku. Mislim da svako, ne sad ne govorim za njih, govorim generalno, da ovaj... Tek kada prođe mnogo vode se prepliva, tek onda prosto može da se vidi ovaj, šta tu kako, čim su prosto izbor produkcije Pinka, oni ovaj, znaju zbog čega je svako na svojoj poziciji. Ovaj, e sada, o svemu drugome neka sude gledaoci, da, oni su prosto, kažem, na početku i sa mojim stažom prosto teško da tu možemo da sam, ja svakome želim sve najbolje, samo onako pametno, ovaj, ja sam radno, vredno radila i trudila se
ovaj, u svom životu i poslovnom i privatnom. I negde sam, znaš kako, sklopili su razne kockice, moja su deca već tinejdžeri. Yes. Ovaj, izrasli su, Bogu hvala, u divnu decu koja super uče školu, imaju svoje divne yes. društva, hvala. Stvarno su, ovaj, da mogu da se oslonim na njih. Bogu hvala, tu su moji roditelji, ovaj, živi zdravi, moja podrška. Tako da moje okruženje i moji prijatelji, ja sam samo shvatila da sam bogata žena još s ovim stažom i onda se poklopilo sa ovim sada i prilikom koju sam dobila od Saše Mirkovića, opet radim sa jednim čovjekom koji je svoju Evropu na Evroviziji i koji tek projektima osvaja, evo bila sam sada sve dok i kako je dočekan film pokidan i u Beogradu i u Sarajevu, tu sam bila, jes, stvarno su utjeci fantastični, mislim da radeći s jednim takvim producentom, ja dobijam prosto ovaj, nove... Pa kako da ne? Da, a radila sam uvijek sa najvećim producentima, tako da, ovaj, evo, radujem se svemu, stvarno Saša je jedan tako odbiljan čovek i čovek koji je postavio posebne negdje, ja mislim, onako, zakone produkcijskog posla i odnosa prema poslu i temeljan je jako. I meni se to jako dopada, tako da radujem se ovaj, svemu što sam. Da li si sprošala ljudi tako yes, su nestale? Pa nije, ne. Jesam. Yes, ma kako, ne, pa nisam jela, čao. Nisam jela, da. Ovaj, pijem jednu vodu, sad ima da se kupi. Ćao! Evo kolege novinari kako mi se javljaju taj street media. Ma da, ali to ne, jednostavno mi se nije jelo. Imam ja te periode kada jedem samo određenu hranu, pa onda se tipa jedem samo ajvar i hleb i tako. Ali ako ti kažem da ovaj doručkujem uglavnom ovaj nešto iz pekare, jedem ovaj, ili kiselo mlijeko ili jogurt, jedem burek, obožavam. Sinoć sam pojela. Jedno čet... Da, ma to je navika od malena, mislim, ja sam dorčansko dete, kao, znaš, uvijek je bio na svež burek u ruči. Tako da, ovaj, ja jedem šta mi se jede. I, ovaj, i nekako imam tu u glavi da ja mislim se podesim. I da kažem, ja sad neću više da imam koji kilo više. Ovo je zima, ja ću mi se više, tako da bolje da imam spavno. Ma da, ali ja se dobro ovako osjećam. Ovaj, kad žena uđe iz L u M ili u S, još bolje, pa onda pitaš kako si ja. Da, evo sad ću još koje kilo i tu sam. Ali ne vodim računa šta jedem, stvarno. Ne vodim, još sinoć sam naručila 20 palačinki, mislim, šta da ti kažem. Tako da, a eto me, tu sam. Ono što se nagađa i što negde sve zanima, kako je to tvoj odnos sa kolegama s kojima si radio? Pa ne bih o njima sada, da. Čekamo da se to... Pa ne bih, nema potrebe, da. Mnogi su mi poslali poruku, da. Mnogi su mi poslali poruku i ja prosto se nisam u zlu nisakim ovaj, razišla. Mislim da svako ko bi eventualno sa ovakvom jednom osobom mogao da ima problem, možda ima problem u svojoj glavi. Ne znam da li si čula, evo još da gledate pitam, Zvone Jeremić, kada smo pitali, za to da rekla, desila se tiska na Pinku, kako to komentarišu? Nisam čula, ali je Jovanog bila neko koji mene uvažavao, ali ne bih ja da komentarišu mnogo. Da, ovaj, sve je rečeno proteklih nekoliko dana, tako da ovaj... Ja te želim sreću i negdje nadam se da ćemo lepo sreći. Da, mislim, neko ti kaže meni, kako da nećemo, naravno uvek. Mislim, to se sad tako cinculira oko toga, znaš, kao ovaj, dati, dobiti, mislim, to je stvarno bez veze. Ovaj, mislim, ja gledam u budućnost, ne bih se uopšte bavila nikakvim nagađanjima, ovaj, stvarno su mediji onako ispoštovali sve što sam ja i rekla i sve, tako da hvala vam. Sve s novim dečkom, to sam tada pitao. Pa ne pričam, neću privatno. Nije, stvarno, to su ovi prijatelji koji su išli sa mnom to veče. Ovaj, tako da... Hvala ti puno, ja ti želim puno sreće i vidimo se na kajku. E, vidimo se, da, obavezno.